i drugari. Patkova patka. Patak, velika zapadnjačka lokomotiva, vredno je radio u dvorištu velike stanice. Ponekad je vukao putničke vagone, a ponekad teretne. Ali šta god da je radio, Patak se nikada nije žalio. Jednog se dana Patak odmarao u garaži kad je naišao debeli kontrolor. Odlično si radio u dvorištu. Da li bi sada voleo da imaš svoj ogranak? Da, molim vas, gospodine, odgovorio je Patak. I tako je Patak preuzeo odgovornost za svoj ogranak. Odgovornost ga je oduševljavala. Njegove šine su išle duž obale, pored peščanih plaža gde su se sastajale sa lukom za velike brodove. Patak je uživao u otkrivanju krivina i svakog delića pruge. Morski povetarac nosio je njegov dim visoko u vazduh, a njegova zelena boja je blistala na suncu. Ovo je kao da sam na odmoru, pućkao je. Pa znaš kako kažu, smejao se njegov vozač, promena prija koliko i odmor. Ubrzo je Patak imao više posla nego ikada ranije. Debeli kontrolor je gradio novu stanicu u luci, pa je Patak gurao vagone kad god je trebalo. Berti se brinuo o Patkovim putnicima, a pomagale su i ostale lokomotive, ali posao je potrajao. Galama i prašina ispunjavale su vazduh. Ne brini, zviždao je Tobi, stanica će uskoro biti gotova. I to na vreme, rekao je Patak zahvalno. Patak je voleo svoju odgovornost i beskrajno je pričao o tome. Ne razumeš ti, Donalde, koliko debeli kontrolor računa na mene. O ja, mrmljao je Donald pospano. Ja sam velika zapadnjačka